svega da vas pozdravim u ime udruženja Poželi želju, da vam poželim srećnu novu godinu, da budete živi, zdravi i srećni ove 2022. godine. Također. I zahvaljujem što ste došli u ovako velikom broju na ovo naše prvo pešačenje u ovoj godini. Za minut krećemo, znači ja ću biti na čelu kolone. Ako nemate ništa protiv, ja ću da krenem, vi polako krenite za mnom. Ja, penzioner, ja. I 4 godine je brzo prošlo. Nijednom momentu nije bilo dosadno. Imali smo mnogo toga. Mnogo toga smo zamislili, više toga smo stvarili. Ono što je sigurno da smo svi ponosni što smo radili, jednu veliku i lepu stvar. Baš smo mislili, ali jedno.